I destrb ljudi, ja sam Niko Name i ljudi u današnjem klipu kao što vidite igramo Clash Royale i ljudi u današnjem klipu želio bih da vam najavim da posle ove borbe, posle ovog klan česta ja idem iz klana, tako da pošto vidite imamo tek 3 od 10 klonica, to je jedno, pa ćemo da u neki klan koji je solidan, tako da super. Vidimo, vidite ovaj moj deck koji ću koristiti, tako da super. A odigramo 1v1 battle i nam se ćemo dobiti, tako da planiram u duplom eliksiru da bacim Witch iza towera, onda Knighta, Peku, pa da bacim Golem Barrel i to je uništena kula 100%. Furnace. Možda bi bilo pametno sad bacim Peku, ali lik koristi ovaj mirror, tako da možda mi to bude pravo prvo. A čekajte, ako sad bacim malo i da treba što pre da im bude u ruci farbu da bi laganica uspod uništim. Ovaj njihov Furnace, da, Furnace. Tako da ja bacim lepu farbu, koliko Furnace i sve smo hitovali, samo jedan prvi. Tako da u prednosti smo za ove HP-le na kuli, tako da aj nastavimo. Battle prizaću Witch ispred Knighta, opet lik je bacio Furnace, mali dosadio već. Ja sad izborim kako ljudi zdravljeno mislio. Dobro, zatim se nije bilo neophodno, ću onda mi sve uništava. Brzo mi treba i minioni. Da, sada možemo i baciti balon i da me lagano razvali. A dobro, 1-0 u krunicama. Ovaj battle je počeo i bolje nego što je treba, tako da super. Ne želimo sada da dopustimo da napadne Crown Tower, tako da moramo na brzinu bacimo Witch. I nadam, evo ga, izbacimo i gobline ispred nje, da ne bi slučajno hitovali, da. Lik koristi 2 princa. Ali ja se branim lagano. A sad mi treba da napravimo onaj moj push. Trenutno mi veoma onako puno vodimo, tako da ja mislim da mi neće biti toliko potrebno. Male su šanse da nam lagano uništi bilo koji tower. Evo ga princ. Bacit ću ovdje, on sada potrča onako brzo, ja ću da ga zepujem i da ga resetujem, kako se kaže reći. I sad samo treba da se odbranim, kako to se kaže. Ovi, koliko već. Da, to je to, pobedio sam. Nema šanse mi uništi tower. Da, ubedljivo smo pobedili. Tako da, prvi battle smo pobedili laganice, kao što vidite ovaj moj deck je baš dobar. Tako da, aj sad igramo sa ovim mojim trećim dekom, to jest ovim dekom trećim po redu. Ajde, ipak ćemo ovaj da koristimo, tako da, ajmo još jedan battle. Nadam se da će opet biti, ne da će biti toliko lak protivnik, bilo bi glupo za klip, ali bar neki zanimljivi protivnik, ono. Ni dovoljno je ono predobar, tako da, bilo bi super da ne ispadne neki troller ili nešto. Da, u razliku od prošlog klipa sad sam, ako niste primetili, Crown Tower mi je veći level, da, imam osjećaj će sada mi odvali sve redom. Da, ode meni Tower, ako mi brzo ne da. Da, ja sam njemu uništio ladno Tower, nisam mi provalio. On čak meni nisu ni uništio. Da, radigrao. Mislim da ovaj neki troller. I da, jedva čekam da uđemo u challenge.
da bi mogli da uđemo u challenge pa da igramo za kanal, bilo bi super, tako da ako želite da dođemo do 8. levela na King Toweru da bi dobili, tako da super. Super. Bacio mi je Baby Dragona, čim sam loko na tower ja ću baciti minione koji će lagano ga počeštam, a da, nije mi uništilo. Na trenutak sam se presekao, ali ipak mi nije uništio tower. Za otprilike 20 sekundi će biti bubble elixir, tako da super. Da bi mogli lakše da bacimo u moj push. Kako su goblini to lagano odlični, ne. Hit nije. Kako sam se presekao, evo ga double elixir. Bacio je balon level 3, momu velik level balon. Da, ovo je troller 100%. Da, svako će mi uništiti tower i da je puko i da nije. 1-1 je trenutno. Ima princess. Ne bacam fireball čisto zbog nje. Ja sam se ispalio. Što sam bacio fireball, moram se. Ispalio sam se, ljudi, ako niste primetili. Ja, ćete me razvali lik. Ne, treba mi na brzinu bičerka. Ja, bacio princess. Nagrabusili smo ga, ljudi, ako se ne odbrani na brzinu. Zep, ja, zep mi. Slučajno sam bacio zep, ne. Ne, ništa. Ne. Uništit će, najzad. Ja, bacio princa, nisam. Ne da vidim. I Valkiru. Ovdje meni tako. Nažalost, ljudi, ovaj battle smo izgubili. Tako da... šteta. Ovaj lik je bio level 8 na King Toweru pa imao malu prednost. Tako da, ajmo bez puno ove muke da krenemo još jedan battle. Tako da, ajde krenemo. Snima, da. Izvinite što ovako, jer ću po nekom klipu, dok snimam klipove, mi većina puta odjednom samo prestane da snima, pa znate taj problem vi youtuberi koji snimate. Opet filmet, šta je s vama? Tako da, znate taj problem verovatno 100%. 100% znate ako ste youtuberi. Da, tower napad ne viče, to je i loše ispalo. Knight mu level 9, moj čak level, moj level 7, njegov level 9. Da, ja da, i bacio je arčere. Šta i mislite ljudi, da li su arčeri i princess, ne, nisu. Ne još sam izlupao. Mislim da nešto je nalogno da su kao ovi arčeri i princess kao u rodu ili nešto tako. Ali to je najverovatnije nemoguće, pošto su skloniti sve, tako da neće mi predstavljati problem. Furnace, sad najveći problem će mi predstavljati ovi Giant i Wizard. Sad ću, nadam se ću da ubodim i Wizard i Gianta. Jeste, ubo sam ih. Goblina je bacio. Da, to mu nije lepo ispalo. Sad ću da me... Giant. No dobro, uništit ću ga. Sad mi treba tanker ili Knight. Mogu su mu velik levelovi. Kako se zove beše? Furnace. Ko mi se učinilo da je bacio freeze. Ne znam da li ste vi to primetili, da odem u desni tower. Mi krenuli smo dupli eliksir, izlazi Pekka. Iako nije bio baš pravi trenutak za njega. Ali i tu je. Ja sad ću da krenem na Gianta. Što nismo teli. No, lagano će da padne Giant. To samo je bitno da ne krene odmah na... Da, ako napada Pekku,
King Tower, onda, da, ja mislim da mu je ovo pukao King Tower, da, pobedili smo ovo 100%. Da li je to tada? Nije. No kažem, pobedili smo 100% izgubili. Nam ljudi možda bi bilo pametno da smo bacili na njegov King Tower Fireball, što sad radim. Ali opet ništa ne postigli, ovo imam Goblin Barrel, tako da mogući s njim. Jeste, pobedili smo u posljednjoj sekundi, smo pobedili i drugi battle. Znači, u battleima bilo je 3-2, tako da 2-1, pobedili smo 2, izgubili smo 1, tako da to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako želite vidite još klipova o Clash Royale, pošto u sljedećem klipu ću najvjerovatnije snimati FIFA Mobile. Imam u mislima da li da krenem da snimam Mobile Legends, tako da ako želite da snimam Mobile Legends i ako vi igrate Mobile Legends, pišite u komentarima i ljudi, bacite like na ovom klipu i subscribe se na moj kanal da ste vidjeli još ovakvih klipova. Ćao, odjam!